13. i 14. oktobra počinje 7. po redu Šumadija Fest. Nešto više o tome će nam reći Bojan. Bojan, zdravo i dobrodošao ponovo u našu Megafon Music emisiju. Evo, malo smo pravili pauzu, ali eto, imamo nešto lepo da najavimo. Ćao, drago mi je da opet gostujem kod vas ovako sa da kažem, lepim povodom. Kao što si sam rekao, 7. izdanje Šumadija Festa će se desiti 13. i 14. oktobra u Hali Park Kragujevac. Ove godine Šumadija Fest je u malo drugačijem izdanju nego što je to do sada bilo. I opet to po željama nekih ljudi koji žele u stvari da dođu, po željama publike. Pa gledali smo šta to najviše publika voli, a na osnovu da kažem tih nekih njihovih želja potrudili smo se da im izađemo u susret i da ove godine se festival okrene elektronskom, da kažem, pravcu i elektronskim izvođačima, tako da će ove godine kao headlineri nastupiti Marko Beli, Vinicius Onorio i Dino Psaras. To su, da kažem, neka imena svetskog glasa i ovaj svetske klase koji su, eto, da kažem, po prvi put u Šumadiji, osim Dina koji je već gostovao ovde, a Marko i Vini su po prvi put u Kragujevcu i uopšte u našem regionu, tako da verujemo da će na osnovu dosadašnjeg interesovanja biti puna hala park i da ćemo ovaj zadovoljiti interesovanja te publike koja, da kažem, je izrazila želju da ove godine festival bude u elektronskom fazonu. Ok, gde mogu da nabave karte i po kojoj ceni? Pa karte kao i obično do sada se prodaju u svim prodajnim objektima Vin-Vina širom Srbije, u Kragujevcu ulaznice imaju kafeu Nema VD i u, da kažem, u Vin-Vin radnji koja se nalazi ovde u ulici Cara Lazara i ovaj u drugoj Vin-Vin radnji, onda tačno ne znam gde se nalazi. Preko interneta? Preko interneta ulaznice mogu se kupe preko našeg sajta i sajta DD Tickets-a, takođe dostupne su ulaznice koje se ovaj printaju kod kuće, ovaj ili ti printed home i ulaznice koje se kupuju preko mobilnih telefona. Tako da svako ko je to želi iz fotelje da kupi kartu može i na taj način da se obezbedi ulaznicama. Trenutna cena je 950 dinara za oba dana koja važi do 1. oktobra, a nakon toga je za 200 dinara skuplja do dana održavanja festa i to je. Ok, Šumadija Fest ima i svoj sajt, koji sajt, gde mogu da se informišu? www.šumadijafest.com, to je, da kažem, naš sajt koji koristimo od početka i sve neke informacije bitne u vezi festivala, konkursa i slično koji imamo za nastup DJ-eva mogu da se nađu tamo na sajtu ili kod nas na oficijalnom page-u Šumadija Festa, tako da ovaj, van toga sve informacije mogu se dobiti putem ostalih medija koji nam, da kažem, izlaze u susret reklamirajući događaj i to je to. Eto, čuli ste Bojana, znači sve što vam ostaje to je da 13. i 14. dođete na Šumadija Fest. Vidimo se tamo.